Dobar jutar, dragi ljudi. Upravo se vozimo po jedan od najgorih puteva što se mene tiče, ima veze s krivine. Slabo podnosim vožnju. Na oko 600 metara nadmorske visine smo. Početna tačka je Gradelica, naravno. Zatim autoput ka Vranju. Prošli smo pored Vranja i penjemo se ka. Gde se penjemo, Ivane? Planin. A kojoj planini? Mojoj drugarici, Besnoj Kobili. Već smo bili letos na ovoj planini i utisak je bio sjajan. Zato smo i rešili da sad krenemo i po zimskim uslovima da vidimo kako ova kobila izgleda okupana snegom. Da li ćemo izaći pešaka? Verovatno hoćemo. Da li ćemo pre toga pokušati da odemo kolima off-road do najviše moguće tačke? Da, hoćemo, evo ga Ivan u najveće klima s glavom. Ali sve u svemu, poenta je da ćemo se uspeti na ovu planinu i zimi i nova epizoda iz serijala Hashtag Obiđi Srbiju sa Jovanom kreće upravo. Nakon sat i po vremena vožnje nalazimo se na domak planinarskog doma Besna Kobila. Čim kažem Besna Kobila, odmah se setim na mene, ne znam što stvarno. I put je prohodan, kao što možete da vidite, putari su lepo odradili posao. Trenutna nadmorska visina je 1350 metara. Mi nastavljamo dalje, uši mi zapušeni. Zato se derem, a? Znači, meni je uši uvijek zapušeni. I za sad su predeli lepi. Moram da priznam da mi je za sad možda lepši utisak od letos, zato što zeleno je moja omiljena boja i mislim da je priroda najlepša kad je okupana u zeleno, ali to se može promeniti kada se popnemo na vrh Besne Kobile, koji se nalazi na skoro 2000 metara nadmorske visine. Ajmo, Ivane, samo sediš tu i ne radiš ništa. Sve ja radim, ajde uđi u kolo, upali kola, ajde da voziš, ajde mrš. Iako smo se nadali, imam više do duše, da ćemo uspeti malo off-road, ovo, ono, na gore, na dole. Ipak smo morali da stavimo auto malo iznad planinarskog doma i da započnemo planinarenje. Planinarenje jeste bilo planirano, ali ne u ovolikoj meri. Trenutno smo na 1530 metra, temperatura je minus 4, a mi počinjemo naš put u 20 do 11. I vidjet ćemo koliko nam treba do samog vrha.
na putu ka vrhu Besne Kobile. Besim se s aparat, ko što možda vidite. Uspon traje sporo, kao i što je očekivano. Mada vidim da su ovdje dosta ljudi prolazili, tako da je staza utabana većinom. Negde propadamo, malo zbog sneg, malo zbog težinu, ali sve u svemu u redu je i prohodno je za sada. Da li imate nešto da izjavite za dnevne vesti? Crnjak. Umiremo. I na 1700 metra promjena, vetar je počeo mnogo da duva, oblaci piče, što ćete vidjeti u narednim sekundama. Ali ovo će biti dobro. Popnemo uz ovaj uspon, vetar je dodatno otežao, ledeno je, nalazimo se trenutno na 1850 metra nadmorske visine. Besna Kobila je u ovom pravcu, imam samo da izjavim da je ovaj GoPro kamerica koliko teško istrošila baterije. Tri su mi se istrošile za manje od sat vremena, znači ja ne znam o čemu se radi, ali je teško, najteže to istrošila. Thank you.
jače konsultacije zaključili smo da nije pametno da se penjemo do samog vrha. Pred nama je najveći uspon koji treba da se pređe da bi se popeli na vrh Besne Kobile, međutim vremenski uslovi su više nego nepovoljni, a mi nemamo svu potrebnu opremu. Kad kažem svu, mislim na ono što ide preko lica, da li su maske, da li ne znam ja šta je, ali bukvalno počela sam da ne osjećam obrazi i stvarno bih volela da se vratim kući i da zadržim oba obraza ako je moguće. Besna Kobila je totalno pobesnila, malo sam razočarana, nije strašno zato što su sami predeli do ove tačke neverovatni, međutim kad ne ide, ne ide. Vetar, kamerica mi se ugasila, istrošila je 3 baterije, stvarno neće moći ove noći. Sve u svemu snimit ćemo još par prelepih kadrova, vratit ćemo se ja mislim drugim putem pa ćemo i to da snimimo da vidite kroz šumu. Šta da vide? Kroz šumu idemo. Da, vratit ćemo se kroz šumu pa ćete vidjeti sigurno još nešto lepo, zato ostavite i dalje sa nama da vidite da li ćemo da preživimo povratak kući. Ja se vidi da ima nešto. Ima rakija. Nismo u prazne šolje. Rakiju imamo, pijemo litar, pa će nas straža sutra. Vukovi će nas i cepli, ja mislim. Cepili bi nas, a? Ima jedno proleće od nas. More, ja sam smršala, od tebe možda i malo nešto i cepe. Da bi tebe pojelo. Što? Pa mene čuvaju za zimu. Od tebe bi napravio neko masice. Samo da se javimo da smo živi, sve u redu, da se kirete se. Našli smo zavetrinu u prelepe jelkice i nastavljamo put ka mestu gde smo ostavili auto. Poslije vas vratimo i do planinarski dom, budite uz nas, da vidite da li ćemo nešto da čelobrcnemo i da vam pokažemo kakav je dom iznutra, kad već nismo mogli da vam pokažemo vrh pobesnele kobile. Totalno su otkačile ovaj kobile, ej, kobiletina nije kobila, ali dobro, ko što sam već rekla u prethodnom videu o planini Kukavici, priroda je najjača, mi smo tu samo da je ispoštujemo i da pratimo njena pravila, jer ako se suprotstavimo i ako prekosimo, na svašta možda iskoči, a bezbednost je najbitnija. Oh,
vas, javimo smo živi, ne sekirajte se. Naručili smo kupusić, hibridni neki krastavci i čaj da se ugrejemo malo i po jedan paprikaš. I došli smo do kafe. Naravno smo jeli da smo sve pomeli iz tanjeri, to jest iz tapčići, kiseli kupus je bio odličan i da prikaši onako. Malo nesno se mene tiče, ali ajde. Dobar je bio, ne mogu da se žalim, da upijemo kaficu sok, pa krećemo kući svoje. Dosta je bilo za nas. Najeli smo se, ugrejali smo se i ja za malo da se uspavam, znači evo, oči mi se sklapaju, a to znači da je ova epizoda iz serijala Neuspešno planinarenje, šalim se, iz serijala hashtag Obiđi Srbiju s Jovanom završena. Nadam se da ste uživali u prelepim kadrovima. Nismo ispunili cilj, ali nije ni bitno i mi smo uživali delimično. Vetar je učinio svoje. Bio je jači od nas s ovom prilikom, ali to ne znači da nećemo sljedeći put da se vratimo i da budemo mi jači od njega. Sve je bilo u redu u planinarskom domu, toplo je, vatrica gori, jedan je fino. I htio sam vam kažem samo još, ako vas zanima kako ova obesnela kobila, a ne ja, ne pričam od sebe trenutno, pričam od planinu, izgleda kad je pitoma, možete pogledati video na mom kanalu Besna kobila, obilazak sa Jovanom. Bili smo jednog leta gospodnjeg i bilo je prelepo, mirno, pitomo, stvarno smo uživali mnogo više nego sad. Mada ne mogu se žalim, bilo je par situacija gdje sam bila wow oblaci, wow predeli, a nije mi prvi put da vidim takvu lepotu prirode. Obavezno da zapratite moj YouTube kanal jer vas ništa ne košta, meni puno znači, ili ti za Engleži subscribe. Do sljedećeg viđenja, nadam se, bez vetra da ti se vidimo. Doviđenja, prijatno, svako svoje kući, Ivane, dom!